Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav i u današnjem videoklipu pričat ćemo o predstojećoj proletnoj setvi 2025. Uglavnom o tome koje ću ja hibride sejati kukuruza i suncokreta na poljima koje obrađujem. Jasno vam je da nas samo sati lepog vremena dele od početka setve, međutim nema tu nekih radosnih vesti niti dešavanja. Ako ste imalo povezani sa poljoprivredom, jasno vam je u kakvoj smo sad situaciji. Čeka nas možda najteža setva u istoriji, čak gora i od ovih sada koji imamo 26 godina bombardovanja i od onih 90-ih ludih godina sa inflacijom. Ovo što nam se sada dešava je nešto nezabeleženo u istoriji poljoprivrede, ne samo Srbije, nego generalno Evrope, čak je ta neka kriza poljoprivrede se rasprostranila na ceo svet. Šta bih hteo na početku da kažem? Pitali ste me šta sejati, šta predlažem od semena, međutim ja vam nisam nešto specijalno odgovarao zato što ni sam nisam znao šta ću da radim. Uslovi su takvi kakvi jesu, semenske kuće nas pljačkaju na još neviđen način. Takođe, ovi banditi, uvoznici i preprodavci ovog veštačkog đubriva su toliko alavi, mislim jasno mi je sa kim su povezani, tako da sve mogu da shvatim kako funkcioniše, tako da smo mi osuđeni na ovaj kriminal, na saradnju sa njima i na definitivno lagano propadanje koje je u stvari do sada bilo lagano, a mislim da će sada od 2025. to jako ubrzati i da će verovatno već ove godine biti ogroman procenat ljudi koji će propasti i završiti sa poljoprivredom, posebno ovi neki srednji i nešto veći proizvođači koji ne rade, nemaju drugo zanimanje, nemaju drugi posao. Mislim da su oni sada u ovom momentu najugroženiji. Da odmah na početku vam kažem zašto sam spominjao sada ovo đubrivo i sve. Vidite šta se dešava sa cenama repromaterijala. Đubrivo je doguralo do blizu 70 dinara za ureju, bilo je nekih 40 i neki dinar, znači 60-70% je poskupelo. Ministarstvo protiv poljoprivrede obećavalo da će u ovo vreme već biti isplaćene subvencije, obećavalo je da će biti doneta uredba o sertifikovanom semenu, ljudi su srljali, kupovali seme, ovi banditi, proizvođači semena su to iskoristili, napravili su lažne, kako da kažem, lažan nedostatak semena, lažne nestašice i cena semena je otišla u nebo. Znači, bez obzira što smo mislili da nas ona 2021-2022 setva, kada je ureja bila 120 dinara i kada je izgledalo najskuplja u istoriji, ovo će sada biti mnogo gore, zato što su naše cene katastrofalne, a cene repromaterijala su otišle duplo, tako da nas tu sad nigde nema. Dovoljno je samo jedan pokazatelj da vam kažem da vam treba recimo 10 kg kukuruza za litru nafte, a gde se završilo ovo alavost, to jest nije se ni završilo, gde će se završiti alavost proizvođača semena, to niko ne zna. Ja vodim neku papirologiju vezano za ulog i za uopšte i neto i bruto ulog i zaradu u poljoprivredi i od 88. godine i mogu vam reći da će ovo sigurno biti najgori paritet cene semena kukuruza i suncokreta ikada. Kako? Znači, kada sam ja počeo da se bavim poljoprivredom, prvih nekih 15 godina cena kukuruza semenskog se kretala otprilike za jedan hektar trebalo vam je otprilike oko 150 do 200 kg merkantilnog kukuruza, znači za jedan hektar semena. 200 kg merkantilnog kukuruza sada vam izađe nekih 4000 dinara, a ako uzmemo sada, ne znam, bilo koje, evo vidite, da li ovaj Dekal, da li Pionir, nema više jeftinih, čak je sada i ovaj ZP 7000 vreća, 25.000 zrna, znači 7000 dinara je vreća. Evo da uzmemo sada recimo ovaj neki nula, evo koji je ovo? Nebitno, evo 99,67 ili šta je ovo, 99, da 99,67. Znači da posejete
1 hektar kukuruza sa ovom pionirovom ili bilo kojom vrećom od 50.000 zrna treba vam 1,5 vreća, to vam ovog semena izađe neke 33.000 dinara, a najjeftinijeg semena vam izađe 21.000 dinara, dok najskupljeg semena izađe nekih 34-5.000. Tako da vidite koje su to sad dispariteti i proporcije, znači totalno nenormalno u poređenju naspram nekadašnje cene semena i nekadašnje cene, naravno, merkantilnog kukuruza. Naravno, ako ste radili sve agrotehničke mere kako treba, bacali đubrivo i išli na neke pokušaje visokih prinosa, tu mora vam biti jasno, znači da ste morali baciti 350 kg mešanog đubriva, 3/16, na primer, i ako ste bacili sada nekih 270-280 kg ureje, bez nekih startnih đubriva, to će vas isto koštati preko 40.000 dinara. Kada na te dve stavke dodamo samo cenu zakupa, koja je sad u našem kraju oko 60.000 dinara po hektaru, mi već dolazimo na skoro 140.000 dinara po hektaru uloga, a nismo još ni krenuli, nismo uzeli gorivo, nemamo PIO, nismo računali amortizaciju, nismo računali usluge neke, ništa nismo računali, znači videli ste kakva je ona moja matematika, tu ima 16-17 stavki, znači samo 3 ove stavke kad uzmemo, to je 140.000 dinara, to je minimalno 7 tona kukuruza koje ste već u startu dali ni za šta. A realno to ne bi smelo da košta skuplje od 3 tone kukuruza. I to sam pokušao da vam objasnim, znači kada sam ja počinjao i do negde 2004-2005. godine, taj paritet je bio. Znači, ajde da kažemo 10:1. Za 10 kg kukuruza mogli ste da dobijete merkantilnog, mogli ste da dobijete 1 kg semenskog kukuruza. E sada pogledajte, sada recimo ova vreća ima, evo sad ćemo da imamo koliko tačno kila, 18 kg, znači tu kilogram košta oko 1100 dinara. 1100 dinara kilogram, znači u odnosu na merkantilni kukuruz sada je odnos 1:55. 1:55, a rekao sam vam, bio je odnos tu negde 1:10. Znači, 5,5 puta je poskupelo seme naspram realne cene, to sve, taj novac ide proizvođačima semena, njihovim tim distributerima i učesnicima u toj mafijaškoj igri, dok smo mi tu ostavljeni na milost i nemilost toj mafiji koja je, znači, zauzela ceo svet. Nije to samo kod nas problem, kod nas je najskuplje, ali ima i u drugim zemljama, nisu to velike razlike, ajde dobro, u Rumuniji je dosta jeftinije seme, ali u većini zemalja je jako skupo i svi poljoprivrednici su obrali zelen Bostan sa semenom, jedino što u nekim zemljama su dosta veće subvencije, pa uspevaju to malo da pokriju. Što se tiče veštačkog đubriva, u kontaktu sam bio sa nekim ukrajinskim kolegom koji mi je rekao, recimo, da tamo košta oko 115 evra tona, kod nas vam je oko 500 evra tona, a ureja košta tamo oko 200 evra tona, znači u zemlji u kojoj je rat. U zemlji u kojoj je rat je jeftinije nego kod nas. I to samo pokazuje vam zašto je ovako loša matematika što se tiče semena. Mislim, repromaterijala ovog osnovnog. E sada šta bih dalje da vam kažem. Znači što se tiče semena, ja sam pokušao da sejem opet raznovrsno i plan mi je da uradim one mikro-makro oglede, da uradim neke oglede sa nekim semenskim kućama novim, takođe da radim ono standardno setvu kakvu sam planirao. Plan mi je da uradim takođe i ogled sa gustinom setve, tu ćemo videti verovatno setvu na 17, 19, 21, 23 i 25, verovatno će biti ti odnosi, pa ćemo videti kako će se ponašati, naravno posijat ćemo jedan te isti hibrid, još se nisam odlučio koji će to hibrid biti, trenutno nisam tu siguran, ako se pojavi neki sponsor i odabere neki hibrid, verovatno ćemo to raditi, ali bitno mi je da se pokaže kakva je tu razlika u prinosu, da li ti flex hibridi mogu da nadoknade nedostatak sklopa.
I pošto to nisam sada nabavio kako sam planirao seme, znači neki moja neka top 10 lista hibrida, to ste mogli da vidite iz onog mog mikro-makro ogleda. Znači, prvenstveno sam tražio dekalb od dekalba 50, 75, 50, 16 i 47, 12. Nijedan od tih hibrida nisam mogao da nađem, kod nas ga nije bilo u prodaji. Čak i ovi koji su još u novembru naručili seme nisu mogli sve te količine da dobiju, zato što, kažem, stvara se veštačka nestašica semena, iako je semena uvek bilo u izobilju. Nije se povećale obradive površine, nego su se smanjile. Tako da sam tu bio osuđen na neke druge hibride. Ja sad neću nijedan hibrid da reklamiram, osim ovih koje sam vam naveo, koje sam teo da sejem, mislim ni njih ne reklamiram, ali vam govorim koji su po meni najbolji hibridi. To je to što se tiče dekalba. Što se tiče pionira, plan mi je bio neka 3 hibrida da nabavim, 99, 67 koji ste ovde sad malo pre mogli da vidite. Hteo sam da nabavim ovaj 0710 i hteo sam sad još treći hibrid, mi je bio tu neka opcija 0216. Čak sam razmišljao i ovaj 9889, pošto mi se prošle godine odlično pokazao u mom ogledu, međutim, ne znam, taj 0216 je stariji hibrid, trebao je 0217 da ga zameni, međutim, ništa specijalno nisam ni tu dobio, tako da sam i od toga odustao, pošto nisam nabavio te hibride. 96, 67 postoji mogućnost da ću još nabaviti i naravno imao sam rezervnu opciju 9911 kao najprodavaniji hibrid u Srbiji, neki najstandardniji. Nadam se da njega ima više, vam kažem, sluđen sam skroz i nisam još svo seme nabavio, iako je malte ne setva na samom pragu. Što se tiče ostalih hibrida, prošle godine sam sejao Syngentinu Minervu i Infinity. Minerva mi je pretprošle godine bila izvanredna, prošle godine mi se nije nešto sjajno pokazala, Infinity mi se nešto bolje pokazao, čak pošto on je onako crvenkastiji, dobio sam neku informaciju da ga stoka bolje jede, tako da eto to mogu da preporučim ljudima koji ga seju radi stoke. Dalje, od hibrida koje sam planirao da imam nešto više na mojim njivama, to je MAS 582. Njega sam uspeo da nabavim, znači njega sam uspeo i njega ću posejati na određenim površinama, sad vidjet ću još koliko. Što se tiče KVS-a, vidite ovde imam ovaj Adonisio, mislim da ću njega sada nešto više sejati. Kašmira ne znam ni da li ima u prodaj, njega sam ranije sejao pošto je bio dosta konkurentan sa prinosom, međutim znate da je jako puno polegao zadnje 2 godine i ljudi se tu razočarali i odustali su od setve, tako da on uopšte mislim da je ispao, da uopšte ne znam da li ga ima u slobodnoj prodaji. Ove godine sam rešio da ubacim nešto ZPA, znači ne samo u one oglede, nego sam rešio da ga ubacim u redovnu setvu, zato što sam dobio neke informacije da su se pojavile neke 2-3 nove linije, tako da sada ove godine ću sejati 55-50 i ovde što imam ovaj ZP i drugi hibrid iz ove ZP-ove palete koji sam dobio informaciju da je odličan je ZP 4790. Novosadske hibride za sada nisam odlučio da li ću nešto sejati. Videli ste kako prošle godine su bili katastrofalni na onom ogledu. Verovatno imaju neke konkurentnije hibride, ali ja nisam došao do njih, tako da ništa za sada. Takođe rešio sam se da sejem Lideu, to je dekalbova genetika, većina njihovih hibrida, to su neki 5. 6. koji su bili u toj grupi, pa ih Bayer proda, znači ti hibridi kao ne zadovoljavaju sve, kako da kažem, te neke uslove za dekalb, za njihov portfolio, međutim to su izvanredni hibridi, tako da sam prošle godine mi se izvanredno pokazao Lidea Izli i Lidea Azumaja, tako da ću njih ubaciti. Ranije mi je bio fenomenal onaj Debussy ili Debussy, kako se već izgovara, nisam više ni ja siguran, međutim taj sad hibrid nešto je malo prošle godine bio slabiji, a i ne znam da li ga i uopšte ima u prodaji. Uglavnom, to su sad neki hibridi koje ću imati posejano. Da li sam nešto zaboravio, ne znam. Rekao sam, evo vidite ovde imam Syngentu Corinthos, to imam takođe nekoliko vreća, prošle godine mi se dobro pokazao i
To bi otprilike bio taj neki moj izbor što se tiče ove setve, kako da kažem, normalne, bez nekih ogleda na mojim njivama. Odlučio sam se za ove hibride, jer kažem vam, nisam mogao bolje, ove koje sam hteo nisam sve ni nabavio, tako da sam se tu malo razočarao, ali šta je tu je, sejemo tako. Takođe biće isprobana jedna nova semenska kuća, ali sada to neću da pričam dok ne bude to urađeno, posejan taj ogled, pa ćete moći to sve da vidite. Što se tiče soje, rešio sam se i ove godine da ipak ne sejem, tako da neću o tome ništa da pričam. A što se tiče suncokreta, tu je isto ludilo sa cenama, seme je preskupo. Ovaj koji se meni najviše svideo hibrid i koji ću najvjerovatnije sejati, mislim da je ovde sada negde. Evo ga ovde, imam u stvari dva hibrida, Sureli i Suman. Znači, to su cene da padneš u nesvest, to su preko 300 evra vreća koja je za nekih nešto jače od 2 hektara, 2,2, 2,3 hektara. Tako da ni tu nije baš situacija sjajna i ne vidim kako će uopšte prinos moći da nadoknadi ove ogromne inpute. Znači, tu se odlučio sam za ta dva hibrida, imam neki informaciju da postoji neki odličan novosadski hibrid, sad ne bi isto takođe da ga reklamiram dok to ne probam, ali postoji mogućnost da i njega ubacim u ovaj moj portfolio hibrida, pošto vidite da suncokreta imam samo dva. Takođe postoji neka mala šansa da ubacim neki Pionir, meni je bio neki favorit ovaj He144, to je, kao što znate, visokoolejinski hibrid, međutim, prošle godine mi nije bio dobar i popadao je, tako da mi je ostao ovaj neki 162, njega ću možda ubaciti 3-4 vreće, ali nisam više, ja vam kažem, nisam uopšte siguran ni sam, a na samom pragu sa setve i posle ću vjerojatno stihijski kupovati seme, čisto da posejem, da imam tu raznoliku paletu hibrida, da mogu da napravim neko poređenje. Sad neki zaključak na kraju ovoga svega, čuli ste kakvi su, pošto su semena. Da, za suncokret sam zaboravio da vam kažem da je odnos godinama bio 27 kg merkantilnog suncokreta za kilogram semenskog. To je bilo nekih sigurno 20 godina, međutim u zadnje vreme, otkad je i tu mafija umešala prste, sada vam kilogram suncokreta semenskog košta, recimo ovog od najskuplje ove grupe, blizu 6000 dinara. Znači, 6000 dinara, to vam je preko 100 kg merkantilnog suncokreta, 125 kg, znači sa 27, i tu vidite taj rast 4,5-5 puta cene kao sa kukuruzom, i to se ne dešava slučajno. Znači, to je klasična jedna oružana pljačka. Znači, oružana pljačka, mi smo uslovljeni da sejemo ove hibride, nemamo šta drugo, nema nikakav veliki izbor, zato što nema više jeftinih hibrida. Znači, nijedni jeftini hibridi ne postoje na tržištu i oni su se svi dogovorili, niko neće jedne druge da napada, nego napadaju naravno nas kao krajnje konzumente tog njihovog poluproizvoda koji više nije ni blizu onakav kakav je bio. Još po meni će gora situacija biti u narednom periodu, zato što imam neke informacije da se traži ukidanje carina za južnoameričku robu. Vidite šta se dešava trenutno u svetu sa cenama žitarica otkad je Amerika napravila haos ovim carinama. Vidite da je kukuruz taman došao do nekih blizu 24 dinara, sada je ponovo pao na 21 dinar. Pšenica je došla do isto neke pristojne cene, moglo se dobiti 25,5 dinara, međutim sada je to palo na 23 dinara, znači dovoljno je jedna neka špekulacija, jedan neki idiotski politički potez i mi smo u opasnosti. Ukoliko ova više i kukurikanju, ukoliko ova Evropska unija donese ta pravila da će biti dozvoljen slobodan uvoz junećeg mesa i svih ostalih prerađevina i mesa iz Južne Amerike, i ukoliko dozvole uvoz žitarica, mi ćemo tu biti na kolenima. Vidite i ovi ludaci što i dalje ratuju, Ukrajina i Rusija, oni daju tu robu bud zašto, samo da mogu da kupuju oružje, da finansiraju taj rat, tako da smo mi na udaru M kriminalaca, M nenormalnih političara, M ovih tajkuna
vlada koje su pod kontrolom tih tajkuna, ministarstava protiv poljoprivrede, tako da je nemoguće očekivati nešto bolje u narednom periodu. Toliko što se tiče ove... Da, zaboravio sam također da kažem da planiram možda još malo da proredim setvu. Dugo godina sam sejao sve na 19 cm kukuruze, sada ću sigurno biti iznad 20, da li će biti 20, 21, vidjet ćemo kako će pokazati to uopšte u tom ogledu sa gustinama, tako da tu ću dobiti neku sliku za sledeću godinu. Da ne zaboravim, za ovu godinu sam ostavio nešto onog, kako sam ja nazvao, kotobanjca, znači imam nekih kukuruza koje smo pokupili kada je rađena vršidba, pošto su ispadali, bilo je jako puno rastura, jer je kukuruz bio sav onako presušen, nije se dobro držao za stabljiku, ja sam to iskoristio da pokupim te kukuruze i sada ću ih ove godine malo doradit ću to seme, tako da ću napraviti neki svoju neku sortu, pa ću da vidim šta će se tu desiti i kakav će tu rod biti. Naravno i ta sorta će biti ubačena onaj mikro-makro ogled, ako Bog da, ako budemo živi i zdravi. Ja mislim da je otprilike to što sam teo da vam ispričam vezano za ovu prolećnu setvu. Nadam se da ste zadovoljni s ovim što sam ispričao. Pišite svoje iskustva, vaše oduševljenje sa cenama inputa, sa padom cena naših proizvoda. Šta drugo da vam kažem? Obavezno delite moje video snimke, jako slabo delite video snimke, to mi je sada problem. Mi YouTube blokira moje snimke, posebno koje neke odabere i padaju po taj shadow ban, nemam pojma više šta se tu dešava, neke guraju, to ne može čovjek uopšte da poveže kako taj algoritam funkcioniše, ali definitivno je najbitnije da delite video snimke. Znači, sem lajkovanja i pisanja komentara, jako je bitno da delite, tako da bih vas to molio da radite ukoliko želite da što više ljudi bude ponuđeno sa ovim programom samog kanala. Sve sam vam rekao, ko nije zapratio moj kanal, nek me zaprati. Vidimo se u sledećem klipu, hvala na gledanju, pozdrav!